Morate. Molim vas. To za moj mentalni sklop, o tome neću da pričamo dalje. Pa kad bi neko došao dok ja spavam da istresa neku slamaricu iz mog nosa ili ovaj... Pogine na prašini, da. Ako bi neko došao da istresa slamaricu iznad moje glave, ja bi ga polomio kao srdak. Pa znate šta, ja moram da... Meni treba kišobran da siđe na vaš nivo da bi se s vama raspravilo. Ja ti pravo ništa da mi kaže. I sada ću idem da je obuče. Demokratiju je prvi uveo Pontije Pilat i vidio da se zajebo, izvinite na izrazu porotom. Što je Isus Hristos koji pravio čuda. I vidio da demokratija praktično ne može da funkcioniše. A da neko namerno diže prašinu s poda da bi zajebavao gazdu, izvinite na izrazu, e onda gazda bije iz mi cemaka, mislim, tu nema spasa. Molim vas, evo vidite kako ispred vas tera silu. I s ovim repom opet mi diže prašinu. Ja sam zdrav kao dupe. Ali bude mi onaj kikirez petao. Digo prašinu ispred mene kad ja kao gazda naredim, ja ću da ga zakoljem odmah. Prigovor! A ti si mnogo dobro prošao sa tim tvojim repom, što si pet puta prošao, a ja sam ti samo skazio... Vas se niko ne... Pa znate šta? Nekog je Bog, izvinite, zajebao pa mu uzao i snagu i pamet, a nekom je dao... Ja se izvinjam, zašto pršao... Dok sam ja na ovoj farmi i dok ste vi na ovoj farmi, izbjegavajte me u što većem krugu. Intelektualno bi vam preporučio da se sa mnom ne zakačinjete, a fizički sačuvaj me, Bože, šta možete... Gospodine, i vas nikako. Slavi sude, ja sam prvo mislio da je on čovjek malo ovako, da to radi iz naivnosti. Međutim, poslije sam vidio da je vrlo perfidan. On je došao, on tačno zna kad se snima i dođe da napoji krave. Ja čistim štalu, on kaže, ja odo, kaže, a ti ostani u govnima, e. Pa znaš za to te lomim kao biljku, bre čovječe. Prigovorene, tako da. Ako hoćete predavanje o kamerama, to sam vrlo randalno učinio. Hoćete sa CCTV džipom, šta god hoćete. Hoćete helikoidni zapis da vam ispričam kako se vrši na magnetarskoj, videotrak, sve to. E, vidite to momak. Tebi će vama to glavu da drubi kao kralju. To što vi nikoga ne priznajete. Vi ste... Ja vas ne priznajem. Vi ste... Pa ne mora da me priznaš uopšte, što bi ti mene priznao? Ja ste prvi put... I mene uopšte ne interesuje. Da Bog da nikad više da te ne vidim. A ovako kaže, on meni priča... Tačno je to da si došao, da se slikaš, da si pojio krave i da si mi rekao, ajde, ja odao, a ti ostani u govnima. E, to da vodiš računu u budućem. Imamo prigovor. Ja sve čitam među redom. Vi ste ponovo najmljeni kao... Raspravljate sa maršom materinu ili na kraju pesnicom. Pazi, jedan član porote je počeo samo da zagrilje, ali je vrlo mudar, mnogo mudriji od tebe. I mnogo mudriji, i mnogo iskusniji, i mnogo pametniji. Tačno zna kad treba da poljubi, kad treba da ujede. A ti nemaš meru.